Ajde. Dobro večer, bako. Mislim, prase. Institucija, ovo nije moj seksi glas, samo sam se sad probudila, idem na neki nastup, pa ću da se spremam. Naravno da ću da dođem, ja sam očekivala taj poziv, samo što moram posle da te jebem, znaš kako to ide kod nas, starijih teta. Ne mogu se zašto. O, kolikuša, bravo! Kolikuša, bravo, respekt. Respekt. Ja ne verujem, ne može, Buraz, majke. Ovo ne može čovjek da izmisli, Buraz. O, druže, respekt. Ovo ne može čovjek da izmisli. Ljudi, ja sam vam obećao najjače live-ove na Balkanu.